Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče i dobrodošli u 217. emisiju Nedeljom uveče. 22 godine danas se ispunilo, kako smo sa vama, 15 godina subotom uveče, 7. godina Nedeljom uveče. Već toliko. Već toliko. Odlično. A da vidimo broj, a broj telefona je već 7 godina isti. 322-9988. A i broj mail umetnickamuzika@rts.rs. Očekujemo vaše glasove za top listu. I naravno, posebno upamtite, ovaj broj telefona, bit će puno sjajnih nagrada večeras, kao i dobre muzike i zanimljivi gostiju, a mi kao i uvek počinjemo odmah sa muzikom. Milica Stojković, penzioner, dupli, mogu da kažem, penzioner naše kuće RTS-a. Naime, vi ste bili violinistkinja u RTS-u, u simfonijskom orkestru, je li tako, dugogodišnje. Međutim, nije vam to bilo dovoljno, nego ste i pisali za neke razne, i za novine, a i za onu, za naš kućni informator. I evo, od toga se sad napravila ova knjiga Milica Stojković, Bila sam svedok. Odmah da kažem gledaocima da ćemo im dati tri, da ste doneli, da ste bili tako ljubazni da poklonite tri ove vaše knjige. I kažite mi, to je period od 15 godina, 76. 92. 16, jel? 16 jeste. Godina. I kako ste vi to tu postavili? Kako ste postizali to sve da... Moram da kažem, ja sam se uposlila u televiziji gde je bila primarna informativna, a ne muzička kuća, nije bila to. I ja sam morala da se skoncentrišem na pisanje i na sviranje uporedo. Pisala sam redovno za list, centralni list Radio Televizije Srbije, informator, i povremeno za dnevnu i revijalnu štampu, i da sam tim upornim pisanjem uspela da adekvatno prikažem muzičke ansambe Radio Televizije Srbije. Povr toga, ja sam i oko 300 spotova napravila za Radio Televiziju. Ja sam se uporedo razvijala sa radijom i televizijom. Ja sam se zaposlila na prvoj godini studija kao prva violina simfonijskog orkestra i gudačkog zabavnog orkestra Ilije Genića. Mi smo prvi ušli u studio 63. godine u televizijski studio. Tada je televizija bila senzacija i otkriće. Tako da smo, mi smo svirali ne samo u koncertnim dvoranama, svirali smo i na trgovima, tako smo svirali u Negotinu ispod spomenika Hajduk Velj. I treba reći da je ovo sve što sada govorite, da je ovde sve sadržano, to, te divne vaše uspomene, i to je sada dragocen istorijat Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije. Ne treba zaboraviti da smo mi učestvovali na svetskom festivalu orkestara, simfonijskih orkestara u Parizu, i da smo ušli posle Kraljevske londonske filharmonije kojem je dirigovao Temir Kanov. Nije nam bilo sve jedno ni Čavdarskom da diriguje. Posle toga mi smo ispraćeni ovacijama i dobili smo tri koncerta na festivalu savremene muzike u Alicanteo. Sa tih koncerata ja sam se javljala direktno telefonom u Radio Dnevnik, i u pauzi koncerata išla sam sa violinom i sa gudom i sa mikrofonom kroz publiku. Tako mi je u Majorci kritičar najstarijeg lista u Majorci Ultima Ora Biel Domingo rekao u mikrofon doslovno: mi smo noćas dodirnuli samo nebo, kako se to kaže kod nas u Španiji. Zahvaljujem se vladi Jugoslavije, zahvaljujem se i čestitam Božić svima. Ta moja reportaža je išla direktno u Dnevnik Radio Beograda i u Drugstoru ozbiljne muzike, i u to vremeno kada se nije javno govorilo o verskim praznicima. To je prva javna čestitka preko programa Talasa Radio Beograda. Isto tako bih žela da kažem da je Simfonijski orkestar, koji je, ima dobitnik mnogih prestižnih nagrada, dokazao svojim nastupima u inostranstvu i kod nas da je pravi ambasador simfonizma, i da nije samo predstavljao našu zemlju koja je bila velika Jugoslavija i Radio Televiziju Srbije, već da smo mi odavno ugrađeni u kulturne temelje Evrope. E, divno. Veliko vam hvala, i zaista bit će zadovoljni i srećni svi ovi koji pročitaju, pogotovo naši gledaoci koji sada to budu dobili. Vama puno hvala i hvala što ste našli vremena da dođete. I samo da kažem da ste vi sada jedan od najznačajnijih novinara na internetu koji se bavi klasičnom, ozbiljnom muzikom. Hvala vam. Jeste. Ja bih samo htjela da kažem, dodajte, da na nebu interneta vi sad imate novinare koji sami snimaju kamerom, montiraju i podvlače tekst i muziku. To su web novinari. I ja sam jedan od tih najstarijih, sam web novinar u Srbiji sa diplomom Rajzi
Simvozis. Ja imam oko 20 autorskih sajtova i imam 22 autorska kanala na YouTube-u. Samo jedan moj prilog je videlo 64.000 ljudi za godinu dana. Milice, posle ove emisije, evo sad, čim se završi emisija, idite na net i pronađite sve to što je rekla naša gošća Milica Stojković. Hvala.